Automobil opet staje. Vojnici otimaju vuške od seljanke. Ona zapomaže i psuje im državu i Pašića. Vozač trubi. Adjutant Spasić protura glavu kroz prozor i viče na vojnike. Oni se gušaju sa ženama. Žene ih gađaju glibom, guske gaču. Poručnik Spasić izlazi iz automobila i hvata za jaku, snažnog, visokog vojnika u švapskom oficirskom šinjelu, koji u nagloj utišenosti pred ponovno brektanje motora viče odgurnuši u jarak Spasić. Ako je Mišić, neka je i Bog. 3 dana nismo primili sledovanje, a ona vozi guske. Kad je stignu Švabe, daće im ispečenu gusku i onu stvar. Daj mi granatu, pustit ću i gusku. I taj sme da jurne na Švabe, kaže u sebi general Mišić, zadovoljna rečima i snagom vojnikovo. Dragutine, evo ti 2 dinara, daj ženi za gusku i zovi Spasića. Dragutin se vraća s vojnikom koji drži gusku pod miškom. Sa je mirno i pozdravlja automobil, proveravajući ko je u njemu. Bog ti pomogao, junače. Nisam verovao, gospodine generale, da si ti general Mišić. Opkladio sam se u gusku, a gladan sam, ješću i drum. Iz kojeg si ti puka, vojniče? Vojnik mu se upilio u oči. Šta će mu moje ime? Neće me unaprediti i nagraditi, nego rebnuti. Sibin je poginuo, neka ga traži ako mu treba. Ja sam Sibin Militić iz selo Šljivovo okrug Palanka. Zagleda se generala. Nije ljut. A u kojoj trupi služiš? Uživa, kakva ljudina. Bio sam tempirač u artiljerijskom divizionu Moravske divizije. Od Šapca, Nišandžija na topu, dok nam Švabe ne zarobiše bateriju. Kako, pobogu, vojniče Švabe da vam zarobe topove? Al prvo je ljuljnula haubica i pobila sve osim mene. Začuta i motrimo oko brkova. Ne veruje mi. Vi najbolje znate, u ratu se svašta dešava. Baš sam tad bio sporad velike nužde. Na tvoju sreću smeška se general Mišić. Pa su me prekomandovali u pešadiju, što mislim da nije pravo. Dobro je, smeška se Čiča. Šta da mu zatražim? Ili da majoru Rakiću udarim ekser? Uskoro ćemo dobiti nove topove i dosta municije, pa ćeš opet na svoje mesto. A dotle, Miletiću, radi puškom i onaj vojnički alat. Zbogom, vojniče, požuri u svoju četu. Zaholji gusku, lipsa će ti. Automobil oskoči i krenu trubeći. Vojnik staje u njegov trag, pobedno i kao na svoje. Gleda u šareni trag u blatu, pa u ono crno zaljuljano što se zariva u pobeglice, vojsku i stoku. U prozorčicu se vidi generalova glava. Koraknu po tragu automobila, osvetno. Vojnici ga gledaju još uvek zbunjeni, a on kaže tiho i gnevno. Ko u ovom krkljancu da pogodi šta je pravo i najbolje? Što ime slagah bamba dava? Sve zbog jedne posrane guske koju mogu kad mi se ćefne da uhvatim. Ni o topu nisam rekao što bi mi koristilo. I gdje je baš sada da me general Mišić najaše? Tesakom ljutito osjeće glavu u usci i baci u brzinu. Zbunjeni vojnici i civili gledaju ga nekoliko trenutaka, a Aleksa Dačić, držeći gusku za šiju, da što manje curi krv, govori za sebe i za njih. O, ljudi, ko će mi verovati da sam razgovarao lično sa generalom Žućom? I jasno čovek kaže, dosta ste Švabi okretali dupe. Niste čuli? Čućete, čućete, kad Čiča podvikne. Ih sam u sunce Božje i pokojnom Sibinu Miletiću.
njega mrtvog zapamti general. Kako zašto budalo? Kad me predloži se Karađorđe u zvezu da zna da sam to ja. Kreće kolovozom, ispred stada ovaca i fijakera puni gospođa, ne obazirujući se na viku fijakeriste, da se skloni s puta. Kad se čovjek rodi kao sin Tole Dačića, pa je daren u veku, vidi živog generala i to ga vidi baš kad ne treba. Što nije došao na Mačkov kamen, otac ga žuti. Tu je trebalo da vidi kako kartečom sravnjuje šapski bataljon. Nego kad otimam gusku, čermu, gusposku. Pajo, milo je, vi ste vidjeli da sam razgovarao s generalom Živojinom Mišićem. Šta sam razgovarao, to je moja stvar. Kad vas major Rakić pita, vi samo kažete da me on pozvao iz automobila i da smo razgovarali dok se popuši cigara, zavijena u novine. Ništa drugo ne znate. Jasna stvar, uskućemo drugarske. Fijaker trubi, viče fijakerist, viču gospođe da se skloni. A on udesio pa sve po tragu automobila gazi. Tako mu se hoće. Dok se ne smrkne, sve će automobilskim generalskim tragom. Za inat. Rat može da se svrši, sve je otišlo u majčinu, a on nije ni kapler postao. Dva put ga komandir baterije predlagao za kaparski čin, za Mačkov kamen, medalju. Ništa, pokvario major Rakić. Ako ga strefi u mraku, negde ovako na putu, pukla puška, ko zna čija. 3 mjeseca rataju, ugluve od topa, a još ni jednu zvezdicu nema. A ima ljudi koji već prišivaju za podnarednike. Nisu ni čuli kako nad glavom haubice gude. Kad im je Bog ujak, a njemu Rakić zgazio čizmom zavrat, i još ga najuri u pešadiju. Dok ga upozna komandir, dok za njega čuje komandant bataljona, gotovo je sa Srbijom i ratom. Kad su polazili u rat, dok je gledao Prerovo, zarekao se i zakleo da će se u njega vratiti ili kao oficir, ili bogataš s čemerom dukata. Bez zvezdica ili dukata neće kući. Posle rata zasluži kod Đorđa Hatića i Adama ni mrtav. Ne deri se, neću da skrenem. Ako me dotakneš fijakerom, kuršom ću ti u trbuh. Ne voziš granate, no gospodje, obilazi ako ti se žuri. Možda je i dobro što su ga prekomandovali u pešadiju. Pešak, puška, ramenu, sad kad je pukla tikva i nasupila bez glavija, može kud mu volja. 2-3 ovakva fijakera da oplevi. Ne vuku oni samo krpe, šećer i pirinač u onim koferima. Kolike su, gospodje, mogu među sisama torbu dukata da zahriju? U onolikim koferčinama nisu samo haljine i cipele. Ima zelene ruže i rt na haskama. Šabac. Šabačke gazdurine. Kad su mu gospodje ovako debele, debele mu je i kasa. Ako mnogo ne izmahne, čim se smrkne, opipaći ih. Tesakom sanduk. Kad bi noćas kroz neku varoš prošli, pa na trgovinu manufakturu, skuplja je kolonijal roba, začini i kafa, samo 2 džaka da napuni. Kome to sad treba? Kasu. Neku debelu kasu. Budakom nekoliko puta ima da prsne kao dulek. Pa se izgubi do Prerova, noću dođe, pre zore ode, nikoga ne vidi, nikom ne kaže šta je doneo i gde je ostavio. Ako pogine, u majčinu nek ide sve. Milo je, jer prolazimo kroz neku varoš noćas. Em propadnamo, em nas dave po glibovima i trnjacima. Ćerim oficirsku. Šta misliš, Pajo, kudli ode general Mišić? Taj u ovaj krkljanac nije došao da se provoza i uživa. Istinu kažeš, taj će da nam podvikne i udari đem.
Nikad nije kasno da izginemo. Svi. Sigurno nas je zalivao da nas čuva sad kad je tikva puhla. Njemu crveno na šinjelu, epolete blješte, suvo pod nogama, suvo nad glavo. A peške samo po sobi ide. Posilni je adjutant blenu mu u ust. Mora to da se brani. Zapamti što ti kažem. Taj će nas opet vratiti na Drinu. Kako čim? Pa li čuješ kako svi oficiri od kad smo stupili u vojsku isto govore? Ima da se izgine za otadžbinu. Ti ne treba da znaš šta je otadžbina. Ako pogineš, u čaru su država i žena ti. Pa ko će državi da daje porez ako svi mi seljaci izginemo? A valjda će nam nešto ostati u čakširama. Slušaj, kad se smrkne, ne odvaje se od mene. Ma i ja mislim na kofere. Šta će nam i organ? Samo ono što može da stane u torbu i džepove. Ne brini, ne može da nam umakne. Smrkava se. Na ulazu u Mionicu, automobil se zariva uz gomilanu vojsku i komoru. Vojnici i civili psuju i otimaju se o hleb i rakiju koje prodaju meštani. Izbeglice se pomažu za prolaz, slamaju se plotovi. Pešaci iz stoka navaljuju preko avlije i bašta, kroz dreku i kletve domaćica. Vozač u zaludno trubi. Adjutant dovikuje oficirima na drumu da načine red i omoguće prolaz generalu Mišiću. Oficiri se gledaju, pa zaleću u gomile četa i bataljone, ali vojnici ne haju za komande i pretnje. General Mišić pažljivo posmatra izmučena lica vojnika. Pored očajništva, u njima samo jedan vojnikov strah vidi, strah od Švaba. Nigde ne primećuje onaj drugi vojnički strah, strah od komande i neizvršavanja dužnosti. Tim se strahom vojnik brani od navale osjećanja smrti i bori protiv neprijatelja u svakoj prilici. Vojnik je ostao sam u porazu i paćenju, sam sa smrću. Izgubio je poverenje u komandu, a to znači i u državu i otadžbinu. S tim poverenjem raspala se i ona srpska boračka svest kojom su ovi isti vojnici pobedili tursku i bugarsku armiju. Sada se u njihovim dušama urakilo beznađe. Od podne prolazi kroz vojsku, a nigdje i ni u čemu ne vidi ruku komande. Oficiri se vugu s ruljom i poznaju jedino po uniformama ili što su na konjima. Narod se ulio u vojsku i razorio je svojim strahom i svojim neredom. Kuknjavom žena, plačem dece, stokom. Dodao vojsci svoje patnje, pretovario jadom, lišio ubeđenje da brane narodi svoje. Vojniku je žrtvovanje izgubilo smisao. Treba hitno razdvojiti bežaniju od trupa. Sada je najpreče odeliti patnju vojske od patnje civila. Razlučiti te patnje, da se ne ulivaju jedna u drugu. Ali put je uzak, razlokan, jedan. Svakda svi i za sve jedan put imamo. Takva nam je zemlja i sudbina. Ako Feldsagmajster Oskar Počorek u toku noći preseče ovaj put, prva armija će se sva rasuti. Adjutant spasi se guša s vojnicima koji neće municijska kola da pomere sa kolovoza. Tako se ne postupa, poručniče, ali on ne sme sada da se ispolji. Ništa ne sme da počne što ne bi mogao uspešno da okonča. Svaka njegova naredba treba da bude takva da može da se izvrši. Inače, prva armija ostaće samo na vojnim kartama vrhovne komande. U dreci i metežu ne vidi adjutanta Spasića. Vozač ne prestaje da trubi. Dragutin ne gleda šta se događa pred automobilom. Guri se, skriva se od vojničkih očiju.
Zazorno mu je što je u automobilu i sa generalom. Dragutine, pozovi poručnika. Gomila pijanih i izbezumljenih, poderanih i kaljavih vojnika jurnu na automobil da ga preturi, psujući državu i gospodu. Lep doček k novom komandantu pred armijskim štabom. Prislanja lice uz prozorsko staklo da ga vide. Ne vide ga ogočeni vojnici. Snažnim pokretom otvara vrata i uspravlja se pred vojničkim besom. Oni naglo zamukoše, ukočiše se, pustiše automobil. Sad može da i pozdravi. Pomoz Bog, junaci. Neki preglasno odgovaraju na pozdrav, primećuje da ga ne pozdravljaju svi, ali svi silaze u jarak kojim teče kaljava vodurina. Iščekuju nešto. Ni reč im ne dati sada. Vraća se automobil. Oficiri načinili prolaz, stoje mirno u glibu. Izvinite, gospodine generale, ali ovo je rasulo. Ovo je samo teško stanje, poručniče. Ovo može postati i rasulo, ako se oficiri ponašaju kao da je rasulo. Nailaze na nov metež. Vojnici oborili svinju u jarak, jedan je kolje, ostali je drže za noge. A na njih, na srću žene i deca, plaču i kunu. Više ne može da gleda istu nesreću. Primiti ovakvu armiju od smenjenog i často ljubivog komandanta, oficira kome taština nije manja od pameti, a hrabrost veća od znanja. Biće to mučan trenutak, kraj mučnog dana, početak još mučnije noći. A ovo je zavičaj. Svako staro drvo ovde zna. I njemu je ovaj dan u sudbini. Dragutin i on jedno su sada. Na istom i za isto rođeni. Mileći, jedva se probijaju do mehane, pred kojom su za lipe privezani štabski konji. Posilni i ordonansi stoje pod strehom i blenu automobil koji je stao kraj njih. General Mišić izlazi, pozdravlja vojnike. Vidi, most na Ribnici, zatisnut vojskom i komorom. Tuku se vojnici civili za prelaz, a bujice naroda, kola i vojske nadolaze i talasaju se na obali. Čuje psovke i proklinjanje žena. Tu je glava celom tom nesagledivom haosu koji se ovde zgušnjava i odavde još zamršeniji razliva drumom da svuda do Šumadije i Pomoravlja raznosi užas ratnog poraza i izbegličkog beznađa. Tamo, na Ribničkom mostu, jedinom mostu u pravcu povlačenja njegove armije, i neprijateljskog nadiranja u bokove druge i treće armije, mora odmah započeti rad za opstanak. Prva bitka uvijek je protiv sebe. Ko je izgubi, izgubio je i posljednju. Polazi ka vratima mehane, ali lagano, klecavo, sapetim korakom. Ima li on onu moć koju vrhovna komanda veruje da on ima? Ne stiže li Doskan? Nije li već kraj i posljednje bitke? Zašto ga tako lukavo i mrko gledaju posilni jordonansi? Dugo prolazi 15 koračaja do praga mehane. U mehanu, punu seljaka i građana, ne može da uđe. Haos u vojsci počinje haosom u štabu. Vojska se izmešala sa izbeglicama, komanda armije sa civilima. Najpre razlučiti brige vojske od brige civila, da se ne mešaju i ne postiču. To je najpreče sada. Stoji pred vratima, sluša napade civila. Zašto niste primili ultimatum kad nemate čime da ratujete? Gurnuli ste narod u propast, sad bežite pred njima. Kuda ćete?
Valjevo se napustili. Što ne zauzmete položaje i izginete časno? Kud ste naumili? Toliki ratni dugovi, a nemate granate za 3 mjeseca rata. Zašto nam je vojska gola i bosa? Šta misli taj Pašić? Sramota. Gde su vam saveznici? Da im dušu englesku, francusku, rusku. Pobedili smo Tursku, carevinu i Bugarsku. Pobedit ćemo i Franju Josifa. Ali ne trtljajte o brigama koje nisu vaše. To govori general Bojović. Ne vidi ga. Neće valjda pred ovim zborom primiti komandu nad armijo. Ovo i nije štab u koji on hoće da uđe. Spasiću, reci to on gomili u mehani da sam stigao, kaže adjutantu i zahopčava su dugmad na šinjelu i staje u dovratak mehane. Adjutant Spasić gura civile. Sklonite se, general Miši stigao. Obrecnu se. Ljudi se razmiču i okreću ka izlazu da ga vide. U posutonjenoj mehani jedva raspoznaje ljudska lica. Nekima zna imena, ko su i šta su. Još ne izlaze, sporo izlaze, nakašljava se u dovratku. Kafanom se širi muk i šapat. Žuća. Civili se razmiču. Oficiri što sede sa stolovima i piju vruću rakiju, ustaju, staju mirno. On čuti. Nepomičan i nem. Čeka da se mehana isprazni. Civili, njegovi mioničani, pozdravljaju ga skidanjem šešira i šubara. Jedva im odpozdravlja. Gleda ih strogo, zbija u gomilu, uza zidove. Oni, jedan po jedan, gledajući preda se kao krivci, nemo i hitro, počinju da promiču pored njega i gube se u rulji koja krklja drumu. Čeka da se i posljednji civil i šunja napolje, još jednako nepomičan. U uglu mehane, ispod prozora, na Minderluku leži general Bojović s nogom u zavojima. Najzad se sreću očima. Oštar kres pogleda nabijenih mnogim neprijatnim sjećanjima na međusobne sudare i povrede na službi. U generalštabu i ratu s Turcima. Još ga ne pozdravlja. Nek podnese svoju sramotu do kraja. Osjeća kako mu rastu nadmoćnost, pobednički prezir. Bojović je dobio naređenje vrhovne komande, smenjen je, ne samo zato što je ranjen. Neka se pridigne ako ne može da ustane. Zna se ko je u ovoj prilici stariji. Pravilo službe važi i za generala Bojovića. U muku zvrje prozorska okna od artiljerijske vatre i čuje se udaljena puščena paljba. Galama na drumu, škripa kola, dovikivanja izbjeglica, povici na stoku i vojnike. Ulazite, Mišiću, gnevno kaže general Bojović. On čuti i gleda oficire redom. Pozna ih sve. Načelnik štaba Hadžić, karijerist i gospodski na Duvenku. Bavit će se administracijom i pisat će izveštaje vrhovnoj komandi. To svako zna. Ima sposobnih i apisovaca. Od kako su ga penzionisali 1913. Onaj uz direk, major Savić, više ga nije pozdravljao na ulici. I onaj debeli Đurić je okretao glavu, pravio se da ga ne vidi. Potpukovnik Rašković prestao da mu dolazi u kuću. Profesor Zarija, šta će on ovde? Zavuku se u štab, lojno srce. Bezazljena pričalica. Biće dobar u nesanici. Raduje se, smeška. Kapetan Lukić, kockar i žeskar, zviždao mu sa stepenica oficirskog doma
kada ga je Putnik otpustio iz generalštaba. Sem njega, ostali su uglavnom sposobni oficiri. Šta čekate, Mišiću? Ja sam ranjen, a i stariji sam od vas, Mišiću. Još gnevnije kaže Bojović, nalakće na Minderluk. On i dalje osmatra oficire i procenjuje im svojstva. Izrazom i pogledom kazuje im prekor. Bez reda u štabu, nema reda u armiji. Štabska gospodo prolazi između stolova s nedopijenom rakijom, u čašama i čokanjima, prilazi generalu Bojoviću, pozdravljajući ga najpre vojnički. Ovaj jedva prihvati pruženu ruku. Kako vam je rana? Trebalo je da to pitanje ostavite za kraj. Pa, tako sam i učinio. Pre njega, što moram da znam, video sam na drumu. I ovde, u Mionici, kad su mi vojnici pod vašom komandom hteli da preture automobil, a i ovde, u mehaniji. Ipak ste, kako vidim, stigni živi i zdravi, prekide ga general Bojović. Živ jesam, ali sam kaljav i veoma zabrinut. General Bojović se pridiže, sede iskošeno, s ranjenom nogom, ispruženom na Minderluku i poče da viče. Mesec dana ja kukam Putniku i vama da mi je armija premorena, da mi je pola komandnog sastava izginulo ili ranjeno. U zalud zapomažem da mi se artiljerijska municija i odeća za vojsku pošalju. A vi ste mi, koliko puta ste mi vi lično rekli, morate izdržati s onim što imate. S čim, gospodine Mišiću? S kim sam mogao da branim Valjevo? Ljudi mi umorni i bolesni crkavaju u jarcima. Ranjenike više nema ko da iznosi iz položaja. Mrtve niko ne zahranjuje. Oni isti vojnici koji su pobedili na Kumanovu i Bregalnici, posle Mačkovog kamena i Jagodnje, sada su maroderi i begunci, ako nisu mrtvi. General Mišić zna taj te glas i sve te činjenice. Zanima ga jedino šta o tim činjenicama misle oficiri iz štaba. Pa seda za prvi sto i gleda ih netremice. O drugim činiocima ovde treba početi govoriti. Onima koji se teže vide, onima kojima se ne dokazuje poraz, nego budi nada i jača volja za trpnju i opstanak. Zašto mu se ironično osmehuje načelnik operativnog odeljenja? Neki su smrknuti i uvređeni. Apisovci kao da likuju. Oni opštom nesrećom potvrđuju ispravnost svojih prevratničkih ciljeva. Njima odmah sucati rogove. Mislit će oni jedno i njegovo. Pripaljuje cigaretu. Prošle noći ceo puk mi se rasturio, a Putnik izdaje naređenje da streljam begunce. Mogu li da streljam puk? Izvolite, pa vi izvršite Putnikovo naređenje. Naređenje o streljanju begunaca mislim da neće biti potrebno da se izvršava. A za ostalo staraću se koliko mogu. Vas čeka automobil i predlažem vam da krenete odmah, da se zavidela izvučete na glavicu. Hoću po propisu da vam predam dužnost, jedva kaže general Bojović, podižući rukama ranjenu nogu. General Mišić želi što pre da okonča ovakvu primopredaju dužnosti, pa kaže: ja dobro znam stanje armije, a promene nastale u toku današnjeg dana saopštit će mi načelnik štaba. Želim vam srećan put i brzo ozdravljenje. General Bojović ljutito razlači duge i široke brkove, strelja ga pogledom. Ustaje, pridržava se za Minderluk. Pritrčava mu adjutant, prihvata ga. On ga odgurnu laktom. Uzmite mi stvari. Želim vam uspeha
u poduhvatu, gospodine Mišiću. Gasi cigaretu, ustaje i pruža mu ruku. General Bojović ga samo pozdravlja vojnički i okreće se oficirima. Svi stoje u stavu mirno. Hvala vam na saradnji, gospodo. Vi ste časno vršili svoju dužnost prema kralju i otadžbini. Ja sam ubeđen da ćete tako raditi i pod novim komandantom armije. Dok oficiri prilaze generalu Bojoviću da ga pozdrave, general Mišić izlazi na stepenište kafane. Na mostu, preko nabujele ribnice, kao da se još beznadežnije zaglavila bežanija. Komordijska kola, krda stoke, nikako da se razrede na mostu. Zavrzla se bezglavija. Otuda, od Valjeva i Brežja, uz reku i Lelek, kuljaju još gušće gomile vojske i izbeglica izmešane sa stokom. A švapska artiljerija metodično i energično dejstvuje, prateći pešadijske trupe njihovu ujednačenu i gustu vatru u Donjoj Podgorini. Prvo red ovde, u štabu, pa poredak na mostu. Od mosta da počne. To je početak pretvaranja haosa u poredak i poraza u povlačenje, kojim će upravljati on, a ne samo Ferzagmajster Oskar Počorek. Koja naredba da mu bude prva? Ne zapoved, nego reč, misao. Sutom zgušnjava kišu i slutnje. Čuje odlazak automobila i okreće se oficirima. Posjedajte, gospodo, kaže, i seda za sto koji gospodari mehano. Major Savić, onaj što ga penzionisanog nije pozdravljao, prilazi njegovom stolu da pokupi poliće i čaše. Pušta ga da obavi taj kelnerski posao, ali ga ne gleda. Pukovniče Hadžiću, referišite poslednje izveštaje iz divizija i vašu poslednju zapovest. Pukovnik Hadžić naređuje da se pripreme lampe i sastave stolovi kako bi se razastrle vojne karte. Lampe spremite da se mi dobro vidimo. Ja znam položaj armije i ne treba mi karta. Ako ih vi ne znate na pamet, čitajte. Ali samo ono što se od jutros izmenilo. Promuklim, prozebljim glasom načelnik štaba, pomalo zbunjeno imenuje položaje trupa prve armije i pravce napada Počerekove šeste armije. General Mišić tiho i zaneto dobuje prstima po stolu i dok Hadžić imenuje položaje divizije i puhova, vidi zemlju kao na dlanu. Tamo se venac strmo spušta u dolinu grabljaka i livada kojima teče potok što u sušnim godinama presušuje, sada je nadošao, ali nije prepreka nastupujućem neprijatelju koji Moravsku diviziju goni veoma uporno i potpuno ostvaruje taktičku ideju progona pokolebanog protivnika. Da, to je strmina s kamenim liticama i Crnogoricom. Odatle Švaba ne može topove da spusti, sa pregiba i u Bukovoj šumi može da se da dugi otpor pri odstupanju. Bar dva dana da se taj deo fronta smiri, onda povlačenje u bataljonima na bregove. Hrastova šuma, livade, izvor odmah vodenicu da okreće, pa se zemljište s njivama i šljivacima uzdiže ka sunčevini i smiruje pred selima. Kad bi bilo nešto artiljerijske municije, da tu malo topovi porade, a dva puka da spavaju u selima i da jedu toplo sa kazana. Ne valja za Dunavsku drugog poziva. Valovi pašnjaka i gustiša silaze do utrine i crkve sa zapisom, pa njive oko ribnice, sve do Kolubare.
места за артилерију, ту ће Хартер да дејствује. Повући целу Дунавску на превоје и вис Баћинца, али Баћинац бранити чуку по чуку, не дати га ни по коју цену, учврстити се, па одатле са Баћинца у напад на Валјево. Прво пустити Швабе на изгибе и у Хланац, ту радити бајонетом и бомбом. Ако не могу да се задрже пропланци и пашњаци око Маричевог бука, онда дјавољим потоком, али ноћу, повући се до Бачија и Јелака. Ту би у заседама могао девети пук да се одмори и наједе. Дунавска дивизија другог позива да образује чврсту линију у расхлопима шума и превоја по подножју Субора. Ако се не може одмах у напад, онда ферцајгмајстера Оскара Почереха мамити дубље у непрегазе, где му артилерија не може стићи. Схлапају се србе хосе, секу се потоци, ухрштају и замршују хосе, ни стопу даље. Ту ће само земљиште с невременом да ради за нас. Субобор и Мален армијске су резерве, моје стратешке резерве. А шта се, пуковниче, дешава у армији фелцајгмајстера Оскара Почерека? Моли вас, нека ми се донесе липов чај. Непретелј даље дејствује енергично, господине генерале. Уводили резерве у битке. Како им је снабдевање? Како се осећају у расхвашеној српској смоници? Пита и нетремице гледа официре. Зашто се смешкају на ова питања? Па не би се рекло да им је лако, а да ли воде резерве, то не знамо. Не би се рекло Хаджиću ни да им је много тешко у напредовању. Предаје ли нам се неко од наше словенске браће? У овим данима само у безизлазу. И то једино Босанци, од Хрвата и осталих по неко од школованих. А шта ви сви заједно, господо, можете да ми саопштите о непретелју? Бесни ли по Валјеву? Ниште не знамо о Валјеву. Данас је швабска хаубица дејствовала на положајима на којима је јуче није било. Врло је тешко нешто више сазнати. Немамо нових заробљеника, јер се непрекидно повлачимо, казују они до њега. Ви тако мало знате о непретелју да нисте кадри паметне заповести да издајете дивизијама. Војску прекрио страх, а команду мрак. Шваба гони, а ви бежите и гледате у мапе докле стигао. Хаджиću, одмах дивизијама наредбу, да се ноћас из свих пукова на положајима пошалју јаке извиднице ка непретелју и приведу заробљеници. Сутра до подне да ми стигну исцрпни извештаји о непретелју. Нас туче материјал, артилерија, брошена надмоћ, а не храбрији војник и боља команда. То је опште мишљење, господине генерале. Тако опште мишљење јарцу на рог, пуковниче. Јер та надмоћност о којој говорите увек ће бити на непретељевој страни. Та надмоћност је претпоставка његовог нападачког и операцијског плана. Да није ње, Аустрија не би напала Србију. Ако ми чекамо или рачунамо да се с непријатељима изједначимо у броју и опрми, он ће нас до Божића најурити у Македонију. Морамо бити начисто, господо официри, да се ми нашем непријатељу можемо успешно супроставити само ако нам је дубља командантска интелигенција и дужа воља. Ако нам је виши морал трупа, бољим радом команде и трупа, хоћу рећи, ничим другим. Учута посматраћу их редом. Не види им добро лица.
neki se sklanjaju iza onih i do sebe, ipak opaža neke osmehe, neki se mršte, podgurkuju. Broj one koji pokazuju da imaju veru, većina ih je, jeste. Nastavlja sam uvereno tihim, čvrstim glasom. Neophodno je da ovo bezglavo bežanje pretvorimo u strategijsko odstupanje. A odstupanje, to je napuštanje rđavih položaja da bi se zauzeli bolji i stekli uslovi za veliko nastupanje Hadrini. Naša je zemlja mala da bismo se povlačili kutuzovski, računajući s vremenom i prostranstvom. Ne zaboravljajte dok sarađujete sa mnom. Naša je vojska seljačka. Ona brani dom i decu. Ona radi za opstanak i život. Za taj cilj srpska vojska sve može i sve sme. Ali njena komanda mora tačno da zna šta toj narodnoj vojci ne sme da naredi. Mislim da do kraja rata nemam ništa.